Uroš Stanić, mladić koji je svojim pojavljivanjem u najnovijoj sezoni najgledanijeg realitija u regionu Elita izazvao brojne reakcije i postao centralna tema razgovora među fanovima i kritičarima ovog formata. Za mnoge on je pravo otkriće sezone, ličnost koja nikog nije ostavila ravnodušnim. Dok su neki gledaoci smatrali da je Uroš iritantan zbog svog direktnog pristupa temperamenta, drugi su ga cenili zbog njegove potpune iskrenosti i nesputanosti. Njegova sposobnost da uvek kaže ono što misli, bez obzira na posledice, često je bilo osvežavajuće, ali i kontroverzna. Uroš nije pravio kompromis ni sa kim, što je često dovodilo do sukoba, ali je upravo to što ga je izdvajalo iz mase. On je ipak jednu stvar prećutao, a sada je rešio da otkrije. Naime, da je bio do ušiju zaljubljen u Mensura Ajderpašića. Janjoša sam voleo i dalje ga volim kao osobu. On je mene zamenio oca, pružio mi je to što nisam imao u detinjstvu, što nisam nikad osetio od strane svog oca. Jako mi fali da ga zagrlim, poljubim, nedostaje mi. Aneli je kriva za naš odnos. Ona me iskoristila. Ja sam simpatisao Mensura. Ja se ložim na mozak, a on je bio fin, kulturan, inteligentan. Nisam mu nikad priznao jer sam bio super sa njim i nisam želeo da kvarim taj odnos. Siguran sam da bi se Mensur povukao da sam mu priznao da mi se sviđa. Ja nemam tip muškarca, a moram da kažem da je bilo mnogo biseksualaca u realitiju, kaže Uroš i dodaje. Mnogo sam patio zbog oca i mogu da kažem da ga mrzim. Moja mama zbog njega i koliko nas je maltretirao završila na lekovima i u ludnici. Ja sam sa 15 godina priznao da sam gej i familija me se odrekla mene zbog toga. Moja majka me je podržala i sada je uz mene, ali se i dalje plašim oca i plašim se da ona ne pati jer me je podržala. Samo želim da obezbedim sebe i nju i da je zauvek sklonim od tate. Njega ne želim ni da vidim, ni da čujem, piše Republika.